Parada ponosa u Beogradu, planirana za 2. oktobar, neće biti otkazana, poručuju iz organizacionog odbora ove manifestacije. Organizatori dodaju da, bez obzira na različite stavove političara, ne postoji ni jedan zakonski uslov za sprečavanje održavanja skupa. U toku su poslednje pripreme sa policijom, od koje organizatori očekuju da se pobrine za bezbednost učesnika parade. Održavanje parade ponosa je i ove godine podelilo kako političku, tako i opštu javnost. Nemam ništa protiv toga. Protiv se. Pa znate kako, ako tako krenemo, onda će svako moći da se proglasi manjinom. Mislim da to nije ispravno. You know, I just want people to live, you know, they want to go gay, let them go gay, you know? Protiv toga. Lično mišljenje. Ne bih da delim sa drugim. Da, zašto da ne, svako ima pravo na svoje opredeljenje. Podržavamo Zapad u svakom slučaju, samo to radimo, hoćemo da preslikamo nešto što nam ne ide. Iz organizacionog odbora Parade ponosa poručuju da skup koji je planiran za 2. oktobar neće biti otkazan i da nema ni jednog zakonskog uslova za njegovo otkazivanje. U toku su i poslednje bezbedonosne pripreme sa policijom koje će obezbeđivati Paradu ponosa u Beogradu. Mi smatramo da može mnogo bolje, da i policija smatra da to može da bude drastično manje nasilja nego prošle godine. Mislim da je nerealno očekivati da niko neće izaći na ulice i da kažemo, biti protiv parade. Naravno da će biti neki ljudi koji su protiv parade, ali mi očekujemo da će biti drastično manje nego što je bilo prošle godine. Ovogodišnja poruka Parade ponosa je podrška porodice, jer, kako objašnjavaju organizatori, najveći broj homoseksualnih osoba koje se izjasne o svom seksualnom opredeljenju je diskriminisan i odbačen od svojih najbližih. Vrlo često, sada da ne bih u statistici pogrešila, ali verujte, od 10 ljudi, 8 ljudi, sigurno najmanje 8 ljudi jako loše prođe i biva izbačen iz kuće. Ti ljudi nisu skloni nasilju i ne predstavljaju apsolutno nikakvu opasnost ni po čiju bezbednost. Naprotiv, bore se za bezbednost, a ako neko predstavlja opasnost, to su upravo pripadnici desničarskih organizacija. Organizaciju Parade ponosa podržale su i nevladine organizacije iz Niša.